Da li mislite da smo dovoljno podigli svest o tome koliko je zapravo bitno kakva hrana izlazi iz naših kompanija? Smatram da je izuzetno bitno stalno raditi na edukaciji kako proizvođača, tako i potrošača, jer prosto potrošač mora da zna, ima pravo, ali i mora da zna šta je to što on konzumira. Iz tog razloga se i navode svi sastojci naravno na proizvodu, ali pored toga on mora da zna i šta mu ta deklaracija predstavlja i šta iz toga može da sazna i naravno da mu to bude garant da kupuje jedan bezbedan i pre svega kvalitetan proizvod.